Naksi Plus Radio i Ministarstvo kulture i informisanja. Projekat Savremeno roditeljstvo. Informisan roditelj, preduslov za dobro podizanje dece. Cilj projekta – informisati roditelje o svim savremenim štetnim pomagalima u vaspitanju i obrazovanju dece i doprineti podizanju svesti roditeljima o značaju porodičnog vaspitanja iznad institucionalnog. Doprineti boljoj informisanosti roditelja o principima, načinima i metodama vaspitanja kojih bi trebalo da se pridržavaju u cilju podizanja zdrave i srećne dece. Ciljna grupa – roditelji dece predškolskog uzrasta do 7 godina. Emisije na Naksi Plus Radiju subotom u 10, reprize nedeljom u 11. Projekat Savremeno roditeljstvo – informisan roditelj, preduslov za dobro podizanje dece. Poštovani slušalci, dobar dan. Slušate Naksi Plus Radio i već dobro znate da je ovaj termin u dane vikenda rezervisan za teme o roditeljstvu. Projekat Savremeno roditeljstvo, informisan roditelj, preduslov za dobro podizanje dece realizujemo uz podršku Ministarstva kulture i informisanja. Današnja tema je prava dece. Znamo da deca imaju prava koja su definisana u Konvenciji o pravima deteta, ali isto tako imaju i obaveze koje proizilaze iz tih prava. Koliko poznajemo dečije prava i obaveze, koliko ih sama deca poznaju, kako ih uče, gde najčešće grešimo i kako to da prevaziđemo, reći će nam moji sagovornici. Krećemo najpre od Centra za socijalni rad, ustanove koja se bavi socijalnom zaštitom u najširem smislu što obuhvata i decu. Da čujemo šta o dečijim pravima kaže direktorka Marija Vasić. Kada govorimo o poštovanju dečijih prava ili uopšte o dečijim pravima, one se u stvari uglavnom izražavaju kroz obaveze odraslih, kroz obaveze institucija, kroz obaveze društva i kroz obaveze, kažem, društvenog okruženja koja se uopšte i bave decom. Znači, tu uključujemo roditelje, državu, kažem, škole, zdravstvene institucije itd. Ako uzmemo porodični zakon koji mnogo govori o pravima dece, tu su neke tri tačke poštovanja prava dece bitne. To je zaštita najboljeg interesa deteta, zaštita, odnosno određene mere koje preduzimaju institucije na zaštiti dece od zlostavljanja, zanemarivanja, iskorišćavanja fizičkog i seksualnog nasilja, a također država ima i obavezu da poštuje i štiti i unapređuje prava deteta. To su, kažem, obaveze institucija i uopšte državnih organa da bi se mogla ispoštovati prava deteta. Sva deca imaju ta određena prava, bez obzira da li su iz bračne, vanbračne zajednice, da li su pod hraniteljskom zaštitom ili su usvojene. Također, deca imaju određena prava na svoje mišljenje, znači sa 10 godina ukoliko mogu da formiraju svoje mišljenje i uz potpune informacije nas odraslih, mogu da se izjašnjavaju pred pravosudnim organima. Sa 14 godina i 15 godina već mogu da se, sa 15 godina mogu da se opredeljuju sa kojim od roditelja će živjeti ako njihovi roditelji žele da se razvedu, da ne žive zajedno. Također sa 15 godina mogu da saznaju svoj identitet u matičnoj službi. To su znači sve prava dece koja institucija, Centar za socijalni rad kao jedna institucija koja se bavi zaštitom dečijih prava, uzima u obzir, poštuje ih i sprovodi ih u delo, da tako kažem. Također pravo na razvoj je veoma bitno, pravo znači na bezbedno odrastanje, pravo na bezbedno okruženje. Kažem, deca imaju niz prava koje mi odrasli treba da im omogućimo. Ali deca imaju i određene obaveze, što je jako bitno. Ko ne pravi razliku između prava i obaveze deteta i ono šta je obaveza nas odraslih u poštovanju prava deteta, on ima veliki problem. Pa se mi često susrećemo sa mišljenjem naročito vaspitnih ustanova koje kažu deca sada imaju sva prava i mi im ne možemo ništa. Nije tačno. Deca imaju prava, a mi smo u obavezi da ta njihova prava sprovodimo ili ograničimo ukoliko deca sa svojim pravima to ne rade. Šta konkretno želim da kažem? Želim da kažem
da ne možemo mi dete pustiti na času da se ponaša onako kako ono žele, da skače, udara druge, da lomi, cepa i tako dalje. To nije njegovo pravo. Njegovo pravo je i njegova obaveza je da poštuje disciplinu na času, da poštuje kućni red i pravila te škole, institucije gde se ono nalazi. A mi smo tu kao prosvetni radnici da ga usmeravamo na njegove obaveze da bi njegova prava bila ispoštovana. Tako da su potpuno pogrešna sada tumačenja kada mi sve podvodimo pod prava dece i mi tu ne možemo ništa. To je, da vam kažem, jedan dobar izgovor za nas odrasle, da se ne posvećujemo dovoljno zaštiti dece, da se ne posvećujemo dovoljno njihovim usmeravanjima, jer kao što znamo, današnje deca su prepametna, rađaju se pametna, dostupna im je sva moguća tehnologija, tehnološki razvoj i tako dalje. I prosto imam utisak da mi odrasli ponekad ne možemo da se nosimo korak sa njima da idemo. I najlakši naš izgovor jesu deca imaju sada prava, sva prava i mi im ne možemo ništa. A sada reč pedagoga. O ovoj temi za naš program govori doktor pedagogije Danijela Vidanović. Konvencija o pravima deteta je jedan ozbiljan dokument koji negde pokazuje da svet odraslih mora da da šansu deci, odnosno da i deca negde moraju da imaju svoja prava u toku svog razvoja i odrastanja. Moj lični utisak je da se mi više kao država, odnosno kao i institucije koje se bave organizovanim vaspitanjem i obrazovanjem više deklarativno bavimo dečjim pravima, odnosno bavimo se nekako sporadično, namenski. Imamo taj oktobar mesec koji je otprilike posvećen deci, dečjim pravima, tada se organizuju te dečje nedelje i mislim da smo sa takvom organizacijom daleko od one prave suštine. Što se tiče vaših pitanja kada treba započeti sa upoznavanjem dece o njihovim pravima, ja nekako mislim da treba što ranije. I čini mi se da u momentu kada dete počinje da osjeća pripadnost u svojoj porodici, dakle kada negde započinje taj proces socijalizacije, već može kroz nekakve elementarne igre, kroz neke elementarne aktivnosti da se upoznaje sa svojim pravima, a isto tako i da se upoznaje sa odgovornostima, odnosno sa izvesnim ograničenjima koje nameće svaki društveni kontekst na svoj način. Prosto postoji jedna kolektivna društvena predrasuda, govorimo o našem području, mi imamo ogromno nepoverenje prema deci. Dakle, mi smo skloni da ih više zaštitimo nego što treba, smatramo ih nekompetentnim bićima, odnosno negde svi naši uticaji su vezani za ono što je dalja perspektiva deteta. Dakle, nekako im ne dajemo šansu da budu samostalni, da budu nezavisni. Malo im pružamo mogućnosti da odlučuju o određenim aktivnostima, malo im pružamo mogućnosti izbora. U takvoj situaciji, dakle, kada postoji jedna velika distanca između sveta dece i sveta odraslih, dakle, mi onemogućavamo tu pravu participaciju o kojoj govori konvencija i kojom se inače bave i brojne pedagoške i psihološke monografije. Dakle, prave participacije, pravog učešća, prave aktivnosti, ja kažem, to je neko moje skromno mišljenje, ja mislim da ne. I na kraju da čujemo šta se konkretno radi u ustanovama obrazovanja kada je usvajanje dečijih prava u pitanju, govori profesor razredne nastave Natali Stanković. Dečija prava se negde obrađuju ili se deca upoznaju sa dečijim pravima još na najranijem uzrastu u vrtićima. I to je zadnjih godina zaista dobro odrađeno i puno toga znaju kada su prava u pitanju. Još kad dođu, znači kada su deca učenici prvog razreda, oni jako dobro znaju koja su njihova prava. Umeju da prepoznaju neke članove konvencije o pravima deteta, umeju da to primeni, da kažu je sad ja imam svoje pravo da kaže svoje mišljenje, ali kada su obaveze u pitanju, nekako dolazimo do saznanja da ne umeju da ih definišu i ne znaju tačno koje pravo koje obaveze diktira.
I ono što mi radimo, koristimo pred svega časove sve to oko nas u prvom i drugom razredu, gde imamo u stvari nastavne jedinice koje govore o pravima i obavezama dece. I ono što primećujem, to je da kada treba da definišemo obaveze, nekako se ta odgovornost zanemaruje. Naravno, tu treba sada pomenuti i roditelje koji moraju negde da prepoznaju njihove obaveze kada su u pitanju zadovoljenja njihovih prava. Ako imam pravo da učim, onda imam i obavezu da učim, jel tako? Ako imam pravo na svoj stav i mišljenje, onda moram da stojim iza tog svog stava i kada izrazim svoje mišljenje, da zaista se toga i držim. Oni su još uvijek mali kada su u prvom. Međutim, kada krene drugi razred, pa treći, pa se puno toga odradi na časovima građanskog vaspitanja, časovima odeljenskog starešine takođe, zatim možemo na časovima srpskog jezika raditi puno toga što dodiruje dečija prava. I naravno imamo dečiju nedlju kada zaista se posveti pažnja i obaveza. Ono što u 12. godini deca prepoznaju negde da imaju obavezu koja im nekako ne prija, mogu u određenim situacijama da kažu da, obaveza mi je to i to, ali se to meni ne sviđa, pa onda je izbegnu, ali roditelji i nastavnici moraju da insistiraju da ukoliko želite da budete odgovorno biće, vi morate da znate šta su vaše obaveze i da ih izvršavate. Na tome treba da insistiraju, kažem, i roditelji i nastavnici. Zašto? Ako oni budu dosledni i ako koriste tu svoju mogućnost da utiču na decu, da budu odgovorna i da traže da deca urade te svoje obaveze, na taj način dete shvata da je moć i odgovornost. Poštovani slušaoci, ovo bi bilo sve što smo pripremili o ovoj temi. Do sledećeg vikenda, svako dobro! Naksi Plus Radio i Ministarstvo kulture i informisanja. Projekat Savremeno roditeljstvo. Informisan roditelj, preduslov za dobro podizanje dece. Cilj projekta: informisati roditelje o svim savremenim štetnim pomagalima u vaspitanju i obrazovanju dece i doprineti podizanju svesti roditeljima o značaju porodičnog vaspitanja iznad institucionalnog. Doprineti boljoj informisanosti roditelja o principima, načinima i metodama vaspitanja kojih bi trebalo da se pridržavaju u cilju podizanja zdrave i srećne dece. Ciljna grupa: roditelji dece predškolskog uzrasta do 7 godina. Emisije na Naksi Plus Radiju subotom u 10, reprize nedeljom u 11. Projekat Savremeno roditeljstvo, informisan roditelj, preduslov za dobro podizanje dece.